Ćao svima ljudi, moj Fruity Gamer, kao što vidite, danas ćemo snimamo trošenje ušteđevine, znači u kineskoj radnji, znači I da, ovdje smo kod ovih ukrasa, bukvalno ovdje ima jelika, znači šta je ovdje ljudi rade sada, borove, niđe veze, ajmo ovdje, ajde krenu, evo drugi Fruity Gamer, sad me zanima koliko ovo košta, ajde krenu. Znači, ja ne znam šta ovo predstavlja, ovo neka pa te posedela jelka, no šta ti misliš? Pa što ti smiješ? Ajde idemo vamo, Znači, zašto patike ili pa da božemo oprosti, to ću vam. Mi se nalazimo u kineskoj radnji, da. Ajde, to ću vam. Bukvalno mi se ovdje gubimo, ja stvarno ne znam šta je. Dobro, ajde odeća, ajmo tamo da se ukuci, da kupimo nešto, zato što bukvalno trebali smo da izbacimo video sa jelkom, ali nismo. Vrtimo u krug. Znači, sad vrtimo u krug sve vreme. Ajde, krenemo. Znači, ovo ukrsom ćemo da kupujemo. Šta je ovo? Da bi nas u haljini, vrati, da je to. Izazvona, ajmo ne. Vrati, dođe u šute vruće. Što je ovdje vruće? Idemo vamo. Sad će kišobran sve zimno, božemo prati. Alo, dođe vamo. Ti primećeš nešto čudno kod ove jelke? Ona kod je posedela čovječe. Pa, otkud ja znam? Ajmo gore. Ajde, penji se. Let's go. Koge, usput, zašto ovo ljudi imaju, brate, može bilo kod im provali stane. Ajmo tamo su zaborne stvari. Vidi ovo, Andrija. Niđe veze. Ajmo vamo. Ovo je ovako. Šta da je? Ukrasno kamen. Ovo su što pati. Op. Ko zna šta je? Znaš, šta je? Alo, ostavi to. To je za čašanje leđa. Bože me sačuvaj. Ovdje su metle. Sad im ja brišem lajkove, to je stara fora. Da, moram da nađemo klikere, jer ja to jedino ne mogu kući, ne znam kako. Ajde, kreni, ajde. Brate, ovdje sve za bebe. Bravo. Šta je ovo? Da, koliko košta, bremiš? Vidio, koliko košta? Evo, znaš, ne drži bremena, zanima me. Jesi ti normalan čovjek? 1300. Slajmovi, čekaj, slajme. Mama, evo ga nešto slajmara. Slajmara. Koliko je? 150? Bravo. Vidio. Šta je ovo? Koliko ovo košta? Ti. Vidim samo kako je držano. Strati mali. To ne sme. A ja i tražimo ti ga klikere. Mato, vidi. Nema šta. Nema klikera, hoćeš. Ajde. Idemo. Veštačke pare. Vidi veštačke pare. Koliko su? Veštačke pare. Koliko ovdje? To je prenko nekoliko. 100. Koliko veštaka? Dobro, što te briga, ajde kreni. Veštaci. Je to. Šta je to? Jaje. Sad je gumeno, pa da te pukne na glavu. 350. Ne.
Vidi, treba li nam sat? Pa treba li za našu bazu? Treba mi da me budi po cijel dan. Koliko je sad? Mama? Možemo kupimo sat? Ne. Što? Mama, daj. Ovdje nema ništa korisno, nije li sat, to je što mi ne treba. Alo, mama. Neki tegle, što imamo najbolje. Znate da se ove najbolje nastavnici daje nastavnicima na kraju godine da bi im dali bolje ocjene? Ovo bi mogao sebi da kupim. Šta, za najbolje? Za mog... Retarde. Niče. Mi bukvalno lutamo po kinesku. Alo, momak, alo. Evo nam kanal da se obesimo odmah. Kad kažemo koliko smo. Šta će ljudima ovoliki katanac? Šta oni štite sa katancima? Znaju, Bože, ne sam čuo. Jo. O, dobra, sajela. Hvataj. Dobro, stegljivo, jeste. I ovo, može beži odavde, znači svako polupat ćemo nešto. Ja, ovo mi i ovo godina, prosto. Znači ja sam u sredstvu. Bože, me sačuva. Blisko, pa nema snega. Zašto kupuješ ragbi lopte? Ti si stvarno ne. Hvataj na to. Nemoj da si me gađao. Su neke četke. Idemo dole da nađemo četke za mene. Idemo sada da nađemo nešto, pa se mi vidimo kasnije. Ćao! Usput, zašto je ovo za bebe ako bebe ne ume da sede i sve za ono puze? Evo, ovako stolicu mi imamo kupatili. To je zabavno, možemo li da kupimo? Ali beba, latinica nije ubila. Nije cirilica. Koliko? 120. Šta ovo? Ne znam šta je ovo, Prag, to znam, nije veze. Ajde kreni naprijed. Evo krep papir. Krep papir. Ono treba. Treba nam ovo, mama. Za šta? Pa da te lupi po glavi. Ajde, stani to tamo i idemo kući. Ovo sam malo preotala kontroli koliko ćemo mi para sad da izgubimo. Ajde kreni. Idemo dole. Let's go. Šta je vamo? Znam. Pa šta se tako sad? Šem. Ajmo vamo, ovdje vidimo ovo što zanimljivih stvari. Bum! Četke za feniranje, bla bla bla. Neke sveske. I tako dalje. Neki kontakt blokovi, bla bla. Gledajte koliko su krede komeci za puške. Ovo uzimamo. Šta je to? Samo. Četka. Za feniranje. Super. Gledaj kolike su krede komeci za puške. Šta to diraš to? Jesi ti normalan? Pa ne vidim baš. Ovo špenal da nam trebaju. Dobro, ne trebamo. Ok. Dođi vamo. Dođi vamo. Da vidiš špenadlu. Dođi vamo. Ajde kreni. Možda nam trebaju ovo. Kako se zove? Ne znam kako se zove. Ajde. Valjda špenadla se zove. Ovo nam treba da kačimo na onu tablu. Samo ne znam koliko su. Kako se to može? Može. I ovo uzim, to je 60. Ali to može da se skine na kasi. Evo ga jedan par. Fuck. Dobro, skinut ćemo na kasi. Te su veći. Pa nisu veći, nego skroji. Šta je ovo? Pa bilo koje.
Hoćeš ove manje? Da, upravo su, ove su manje, ove su veće. Koje hoćeš? Pa ništa onda, koje su jeftinije? Iste su, Sve jedno, sam koje hoćeš. Ajde. Koje su jeftinije? Čekaj samo Ma nema veze, ajde. Bukvalno ovo su šlamčišnice, neko jednostavno napije iz vazena. Iđe veze. He, a balona da kupimo? A? Šta vidim? Ajde sad s druge strane. Kako te slike? Ova je kako te slike. Njima fali, to ne bi prodali, nema više to. Ovaj nutra nije u redu, ima fali. Si ti noob. Halo, da ćeš ti? Ja kružim za to, ajde, hoćemo... Wow, možda napišeš Foodie Gamer. Ajde vidim da li možemo da napišemo Foodie Gamer. A video se malo duže o kontroli. To bi bilo sve što se tiče našeg videa. U sutrašnjem videu ćemo da vidimo šta smo se kupili danas, iako je to malo manje stvari, nema veze. U sljedećem videu trošnju što izjavljeni ćemo kupiti malo više stvari i da, vidimo se, mislim, hvala što ste pogledali današnji video, like i sub obavezno danas. Ćao!